Ovaj koncert ima jedan velik kuraž i posebnu čast. Mi se od ovog koncerta opraštamo od našeg dugogodišnjeg člana, našeg višegodišnjeg državnog prvaka, trenera Andreje Marković i želim da je pozovem na scenu. Ona svoj put nastavlja dalje van granica naše zemlje i mi ti želimo puno uspeha u tome i jedno malo iznenađenje. Ali sam sakrila. Želim da znaš da si naš šampion i gde god da budeš, samo napred. Tako je, drago nam je, Andreja, što si bila deo našeg tima. Ja bih sada pozvala i ostale trenere da ih pozdravimo još jednom, a to su Danica Luković, pored naravno naš Andreja Marković, Vladimir Arsenijević, naravno idejni tvorac ovog kompletnog projekta Bojana Arsenijević. Tu su i ljudi koje vi ne vidite, a koji takođe učestvuju u celom ovom projektu. To su Marko Đorđević, Ivan Matović, Lazar Jevremović i moje ime je Svetlana Petrović. A sada naravno da nam se pridruže i svi ostali plesači, da se zahvalimo i njima i da ih pozdravimo još jednim velikim aplauzom. Svojoj publici se još jednom zahvaljujemo na prisustvu i podršci koju nam bezuslovno pružite. Sa svima vama zajedno ova deca znaju da nema granice. Hvala vam.